I ono što kako se lako pritisne. Kako je oštro, čovječe. Pozdrav, dragi ratnici svetlosti. Ćao. Ćao. Kako smo oštri. A, to. Evo, radujemo se što smo manifestovali novu full HD, fancy šmensi, gigamega kameru. Ivan Štreberski čita na tabletu upustva. Da li vredi komentarisati dalje. Jako smo srećni i umorni, ali srećni. I ubeđujemo se, Ivan mi objašnjava da li su... da li je ja se raspravljam s njim zato što on neće da napuni bateriju do kraja, onda on meni objašnjava da je to više, da su to praistorijske baterije koje su se ranije punile 100 godina, je li tako? Kako se zove? Ne, pisat, to. Nego može da se koristi kako god. Evo, ja sad tako sam uzela, ali ipak mi je prikačena kabel za svaki slučaj. Neka, ajde, pa nek se napuni. Nek se Jučuće, vidim formira prste. Bati. Pogled, čekaj. Neće dok je lice u kadru. Da. Pa svoje pokri, Bože, ja sam A, evo ga, evo ga. Wow. A, kako dobro. Ne možeš da ga prevariš. Dragi moji ljudi, pozdravljamo vas, naše sreće nema kraja. Idemo da uživamo. Ćao!